Ja čekaj, sam ja štenuo sam džan, samo se ne mene zna i na tvoj dik pare. Bravo, čepi! Ne uđe drugoj noćem da A moja na kvorda Ti se krim bodom A moja no rađa Sao! Sajšem žemal morim bimaj, gledi humaj nuranaj, irim para, para, anoranoža. Sao, ne? Sao, sao, ma.